predloge za još nekog kandidata? Ako nema, ja onda moram da stavim na glasanje predlog glavnog odbora koji je sada gospodin Miloš Kredinović ovde obrazložio, da kandidat za predsednika vaše Demokratske stranke Srbije na ovoj skupštini bude Predrag Balašević. Ko je za? Da li ima neko protiv? Da je neko uzdržan? Ja vam se zahvaljujem i zahvaljujem vam se još jednom na ovom ukazanom poverenju da i u narednom periodu vodim Vlašku demokratsku stranku Srbije. Dali ste mi još jednu veliku obavezu da u narednom periodu budem na čelu ove stranke. Ja ću se truditi da još bolje vršim svoju funkciju i da ću se potruditi da od ove stranke zaista napravimo jednu političku stranku koju će svi uvažavati na ovim prostorima. Ja sam siguran da će se to desiti. I danas ste videli da s punim uvažavanjem se o nama govori i to je lepo i ja samo očekujem vašu podršku u daljem radu i ako se ona bude nastavila kao do sad, ja ne sumnjam da rezultati neće izostati. Zahvaljujem se još jednom i zaista ste mi dali jednu veliku obavezu, ali ja ću je sa zadovoljstvom prihvatiti jer imam poverenje u vas i sa vama sigurno ćemo ostvariti sve ono što smo zamislili. Ja vam se zahvaljujem još jednom. Ja vam se zahvaljujem od sveg srca za sve ovo što su danas radili. Prijatno svima!